Super Radio predstavlja. Dragi slušalci, 13:30, ova emisija Cool Presek na Super Radio u Bioskopu Kupina. Možete pogledati filmove koji će vas nasmijati, ali i opustiti. Dakle, sve to oni rade u saradnji sa Francuskim institutom u Nišu, kaže francuski filmski karavan, ciklus komedije. Više o ovom francuskom filmskom karavanu govori nam Strahinja Tabaković. Dobar dan i dobrodošao. Zdravo. Dakle, kajmo da čujemo koja je ideja i šta je ono što ćemo mi vidjeti u Bioskopu Kupina u okviru ovog karavana. Pa kao što si rekao, karavan traje od 13. do 16. juna u Bioskopu Kupina, organizovan je od strane Francuskog instituta i samog bioskopa i davat će se tokom ovih dana 4 filma. 4 filma u raznim terminima, od 2 do 22 časa. Zadnji film počinje u 22 časa, tako da danas je na programu od 4 časa Kraljica Montreja, od 14, odnosno 16 časova Kapris, od 18 časova Gazela, od 20 časova Vikendi i od 22 časa Kraljica Montreja ponovo na programu. Ono što je jako važno da kažemo da je cena karte 100 dinara i da se uz kartu dobijaju kokice gratis, tako da to neki mali poklon od Bioskopa Kupina. I to je ono najvažnije. Pozivam sve zainteresovane zaljubljenike u filmove, pogotovo u francuske filmove, da dođu da pogledaju ova 4 filma. Jako su zanimljivi, to su komedije, nasmejaće se, opustiti i uživati u danu. Nekako smo navikli kada je francuska i kinematografija onako prva asocijacija ljubava, kada ono komedija. Kako se pokazao prvi film sinoć, da li je bilo interesenata, da li su ljudi rado došli da pogledaju francusku komediju? Da, ljudi su jako bili zainteresovani. Ne znam da li je to zbog jako niske cene karti ili možda zbog besplatnih kokica, ali da, bilo je, bioskop je bio sinoć pun. Na veliko iznenađenje, ljudi vole i francuske komedije. Reci mi, do kada, rekao smo, traje francuski karavan? Do 16. juna. Da. I svakog dana su projekcije od? Od 14 časov. Od 14? Da. Dobro. Pristojno je to vreme za film, jest? No, jest, da. Mislim, kako ne? Nije prednevnika, poslednevnika i tako dalje. Pa imamo neki koji počinje baš u 20 časova, ali ljudi izgleda propuštaju dnevnik čim dolaze kod nas. Da. Reci mi, s obzirom na to da je cena karte zaista povoljna, 100 dinara što dobijaju kokice, da li je potrebna neka rezervacija pre toga ili je dovoljno samo doći i kupiti kartu? Pa uvek je bolje rezervisati. Broj mogu naći na sajtu Bioskopa Kupina. I tu također pogledati repertoar koji se menja svakog dana za ove filmove. Tako da neko otvore sajt Bioskopa Kupina, pogledaju broj telefona, mogu da pozovu i da rezervišu svoju kartu na vreme. Dobro. Reci mi, jel imaš ti možda neki favorit kada je u pitanju ovaj karavan koji ćeš film obavezno da pogledaš? Ja nisam još stigao da pogledam filmove, ali planiram da pogledam Vikendi. Tako mi pročitao sam nešto malo o njemu, zvuči mi jako zanimljivo. Dobro. U svakom slučaju, dakle, Bioskop Kupina, ukoliko želimo se nasmijemo uz francusku komediju, dobro, da. Došli smo, jel tako? Svakako. Šta je aktualno još u Bioskopu Kupina? Mislim, ne od filmova, nego šta ljudi vole da gledaju ovaj dan u Bioskopu? Pa u Bioskopu Kupina Warcraft je veoma film koji se pušta evo već drugu nedelju, a svako večer imamo jako veliku gužvu za taj film. Prizivanje zla je jedan od novih filmova koji je u Bioskopu Kupina na repertoaru od 22:20. To je onaj novi horor koji su onako svi malo zaluđeni za to, tako da je i oko toga dosta gužva. A imamo također zanimljive crtače za decu tokom dana, roditelji povede svoju decu da uživaju u crtanim filmovima. Dakle, za svakog ponešto, hvala da bi na ovom uključenju, pa se vidimo uskoro. Da, vidimo se večeras u 20 časova Vikend, jako zanimljiv film, vidimo se. Hvala ti. Ljudi sa idejama, pridružite nam se. info@superradio.rs